i ti si bila deo ove priče, volonter tokom vanrednog stanja. Kako je tebi bilo? Pa nije bilo toliko naporno, ali humano jeste. Šta ste sve radili? Koje su bile vaše aktivnosti? Pa raznošenje hrane, pomaganje jednostavno i svojim komšijama sam pomagala u zgradi koji nisu mogli da odu po namirnici, to je to. Kako je tvoje viđenje biti volonter i šta bi poručila mladima? Vrlo dobro, vrlo lepo i jedno veliko iskustvo, preporučujem svima. Veliko dobro iskustvo.